Mama, šta ti je, mamice? Mama? Ustao u 5 ujutru, uradio 100 sklekova, skuvao kafu, bacio đubre, opro sudove, završio 2 knjige na finskom i otišao na pijacu gde se i sada nalazi. Milice, kakav je to čovek? Šta on vidi na meni? Ne znam, ali činjenica je da je nenormalan. Nije. On je savršen. A ja se tako bedno osjećam pored njega. I ja isto, mama. Strašno se bedno osjećam pored tog čoveka. Celu noć nisam oka uspeo da sklopim. Imam težak oblik kompleksa niže vrednosti. Ja sam niko i ništa. Tetka, moj život je definitivno promašen. Osim ako na njegovom kraju ne učinim nešto zaista veliko. U tom smislu rešila sam da se bacim sa terase na travnjak u čašu sa vodom koju će mi spremiti moja sestra Milica. Milica. Evo je, može ovo. Milice, velika je, uzmi onu od 0,5. Dobro jutro, jeste li ustali? Evo, ja sam danas bio malo na pijaci. Malo ćete vidjeti šta je to zdrava hrana. Zdrava i ukusna hrana. Malo vitamina, malo proteina, malo kalcijuma, malo magnezijum. Domaćice, manje zbori da ti ručak ne zagori. Ljudi, on zna i da kuva.